Bardom, blejský Pajro, fanovi hovoril sú nové epizódy blejskou Pajročevika. V ďalšej epizódy čo aj on, reďka komisto imo sú majicama. Takhle, keď to som bielenko uprošlin, byle dáte mu miu zem majice u Americe. Ani joj se jedno fon, koji mi je predloží jednu stranicu u Hrvatsku koja to učini. I ja sam ih kontaktirao vodu i spadao će nas tu do majice cinje nego u Americi. A sa koga bi u zelode nego u Americi. Ej, tako. E, dakle, svaka od majica je bila 50 kuna, 20 kuna od cinja nego tamo. E, dizajn majice je bio sto isti, ovaki. A tablice veličino ću vam sad tu stavi, posle vin izmirite i kad mi vin dote su, lećete mi vin reći koja je veličina i hoću tu pozapisat. E, soli. Dakle, možete, danas je četvrtak i mi idemo, početete do ova soli od sutra, dakle od petka. Imate se termonu don da je skupite. Ono, u stvari da ih dovolite vin. E, i po zobudje maturalni sa u subotu, pođe kogo ko ni iz blata će doći tu, pođemo se ono vidi to vodu i pođete moda solde. A oni što nisu sa koršule, bili ih je 5-6, mislim neka opet ovu u inbox, pođemo se mi dogovoriti kako ćemo mi to riješiti. Dakle, sve, recite im da sad će imam majice, jer on zna i već su neki to rekli, ali on ne mogu uzeti 50 majica od doju naprijed. Jer majko, ja što uzmem 20, jesi prodao ih dvo, a po doju 20 oni koji su ovaki, a po njima ne možda jesi. E, tako da, i on ne mogu ih uzeti te majice od naprijed, svi koji hoću učiniti, neka ih učinu sad, nisu skupe 50 kuna, to je za majicu, za ništa. E, tako da, svi koji znate i recite da ih sad činimo, jer polje bi kasno. Tako da, to je tu, ostali smo, ono, svako će da bi petornu s potpisom u sto i to je tu. Dakle, imate se temonu doza za da sudi, to će se čini 2-3 dona i pod ugli dolju, to će bi isto 2-3 i dakle, oni u nam upitak bi tebe mogli ima majice. I eto ga, to bi bilo sve na današnju epizodu. Vidimo se u sljedećem videu.